Danas vas vaša baka Luka vodi u svet prirode koji miriše na tradiciju i zdravlje. Pogledajte oko sebe. Procvetala je naša predivna bazga. Taj beli mirisni cvet je pravi dar od Boga i lek koji su još naše prabake čuvale kao najvrednije blago u kući. U narodu se oduvek govorilo da kuća pored koje raste bazga ima svog ličnog lekara. Njen miris je miris mog detinjstva, seoskih jutara i bezbrižnih dana. Danas, kada svi nekuda žurimo, zaboravljamo šta nam priroda nudi na dlanu. Zato je vaša baka tu, da vas podsjeti na stare običaje i recepte koji čuvaju zdravlje cele porodice. Prvo što moramo naučiti jeste kako se bazga pravilno bere. Cvetove uvek berite po sunčanom i toplom danu, najbolje oko podneva, jer tada u sebi imaju najviše onog lekovitog, žutog praha koji daje aromu i zdravlje. Nikada je ne berite blizu puteva gde prolaze automobili. Nađite čist kutak u prirodi. Kada donesete cvetove kući, nemojte ih prati vodom, da ne sperete taj dragoceni prah, samo ih dobro pregledajte i stresite od bubica. Hajde da odmah napravimo naš prvi lek, tradicionalni čaj od sušene bazge koji je spas za zimske dane, prehlade i čišćenje pluća. Kada naberete cvetove, raširite ih na čistu belu krpu ili papir i ostavite ih na promajnom mestu u hladovini da se potpuno osuše. Kada postanu prhki pod prstima, spakujte ih u papirne kese. Recept za bakin čaj je jednostavan. Jednu punu kašiku sušenog cveta bazge prelijte sa 250 ml ključale vode. Poklopite i ostavite da odstoji 10 minuta. Nakon toga procedite, dodajte kašičicu domaćeg meda i malo limuna. Ovaj čaj podstiče znojenje, obara temperaturu i tera svaku boljku iz tela. Pijte ga polako, gutljaj po gutljaj, dok je još topao. Sada prelazimo na ono što svi najviše volite i što vas odmah vraća u detinjstvo. Pravimo čuveni gusti sirup od bazge koji može da stoji cijele godine i jedan brzi osvežavajući sok za ove tople prolećne dane. Zapišite prvo recept za bakin brzi sok koji se pije odmah. Za njega vam treba 10 svežih cvetova bazge. Stavite ih u 3 litra hladne vode, dodajte jedan limun isečen na kolutove i ostavite da odstoji 24 sata na hladnom mestu. Sutradan vodu dobro procedite kroz čistu gazu, dodajte 250 grama meda ili šećera, dobro promešajte da se istopi i vaš osvežavajući napitak je spreman. Nema ništa lepše nego popiti čašu ovog hladnog soka posle napornog dana. A sada baka vam otkriva recept za pravi tradicionalni sirup od bazge koji ćete čuvati u špajzu za zimu. Za ovaj sirup vam treba 30 velikih cvetova bazge. Potopite ih u 3 litra hladne vode i ostavite da stoje puna 24 sata. Nakon toga cvetove dobro ocedite rukama, a tečnost procedite kroz gazu u veliki lonac. Na svaki litar tečnosti dodajte 1 kg šećera i kesicu limunske kiseline. Dobro promešajte i ostavite da odstoji još 24 sata uz povremeno mešanje, sve dok se šećer potpuno ne rastopi. Kada se sve istopilo, sirup sipajte u čiste staklene flaše koje ste prethodno sterilisali u rerni. Dobro ih zatvorite i čuvajte na tamnom i hladnom mestu. Ovaj sirup je gust, mirisan i trajaće vam sve do sledećeg proleća, ako ga deca pre ne popiju. Čuvajte ove stare recepte od zaborava, podelite ih sa svojim najmilijima, sa kćerima i snajama, jer u prirodi je naš spas i naša snaga. Pišite baki u komentarima kako je vama uspeo ovaj recept. Do sledećeg viđenja neka vas prate miris bazge, zdravlje i Božji blagoslov. Ljubi vas vaša baka Luka.